Poštovani gledaoci, dobroveče. Pratite Usijanje, ja sam Silvija Slamnik. Od trenutka kada su prebrojani glasovi nakon parlamentarnih izbora, krenule su priče o kadrovima. Od toga ko će biti u koaliciji, ko će biti premijer, ko ministri i da li će se zameniti oni kompromitovani. Pretpostavke se i dalje svakodnevno nižu, spekuliše se imenima, pominju se nestranačke ličnosti, a iako izgleda kada se otvore novine ili čuju analitičari da je vlada već formirana, ipak izvesnije je da se još uvek ništa sa sigurnošću ne zna. Iznenađenja su najavljena, a među prvima je povećanje broja ministarstava na 25 plus ona bez portfelja. Opozicija na to kaže resori se povećavaju jer ima mnogo onih koje treba zadovoljiti foteljom i traže da se smanji broj. A vlast podsjeća da je pred nama nikad neizvesnije doba opšte krize i da vlada treba da radi najozbiljnije i najodgovornije da bi odgovorila na izazove. Mi večeras u Sijanju pitamo kako će izgledati kabinet u Nemanjinoj 11, kako su radili ministri u prethodnom mandatu i ko će biti nagrađen, a ko će čuti hvala i doviđenja. Ja sam Silvija Slamnik, vi gledate u Sijanje. Moji večerašnji gosti su gospodin Aleksandar Gajović, publicista i novinar. Poštovanje, dobroveče, hvala. Poštovanje. Boban Stojanović, politikolog, poštovanje, hvala vam dobro što ste odvojili vreme. Dobro večer, hvala na pozivu. Dobro, gospodine Stojanoviću, rekla sam u uvodu da je opozicija navela da je 25 ministarstava formirano zbog toga što je potrebno da se, kako su naveli, zadovolje mnogi tim foteljama. Šta vi mislite o tome? Da li su te kritike racionalne i objektivne ili mislite da možda ne stoje? Ja mislim da to je irelevantna stvar i žao mi je što je opoziciji to negde bio ključni argument u ovoj skupštinskoj raspravi. Suštinski državni poslovi postoje pa postoje i njih moraju da obavljaju nekakvi organi uprave. Da li su to ministarstva, organi unutar ministarstva, nekakve posebne agencije, da li su spojena dva resora ili tri u jednu ili su razdvojena, mislim da je irelevantno pitanje. Razumem zašto oni to potenciraju, sa jedne strane. Iz razloga, na primjer, da je situacija obrnuta i da je Aleksandar Vučić opozicionar, ja mislim da bi od prošle nedelje pa do kraja mandata vlade on svaki dan pričao o tome koliko je nerazumno imati 25 resora u vremenu kada cela država poziva na štednju. To može da bude argument, ali po meni je u potpunosti bezazlen i neprimeren. Obično se koristi razlog da će to mnogo koštati, da su to nova ministarstva, novi službeni automobili, novi pomoćnici, novi državni sekretari, nova administracija. Delimično će biti nekakav broj ljudi, ali veći broj ljudi, ali ja mislim da kad se sabere koliko će to da košta, da je mnogo veći problem u svemu tome što, na primjer, u ovakvoj državi, koja je poprilično koruptivna, na primjer, vladajuća stranka to izvuče ili, da ne kažem, ukrade iz budžeta na lokalnom nivou u jednom danu. Znači, to koliko će koštati novi ministar i to oni izvuku iz budžeta, verujte mi, dok mi sada ovde razgovaramo, tako da mi to nije nekakav argument i mislim da možda ni mi ne bi trebalo da pričamo o brojevima. To, da li je 22 ili 25 i da li je 25 mnogo veće. Ali samo da vam postavim jedno potpitanje koje, evo, kažete, ne bi trebalo da pričamo o brojevima. Da li bi trebalo da pričamo tako paušalno, kao što ste vi sada baš rekli rečenicu, oni ukradu dok mi ovde pričamo. Na koji način te tvrdnje dokazujete? Evo, ja mogu sad da vam izlistam, na primjer, koliko je Ministarstvo omladine i sporta kroz javni poziv za udruženje građana izvuklo novca sa udruženjima koje ne postoje i koje su, na primjer, osnovane nakon što je konkurs raspisan. Što je, na primjer, uslov da udruženje postoji najmanje dve godine, a oni daju, na primjer, pola miliona ili milion dinara udruženju koje je formirano, upisano u APR nakon raspisivanja konkursa. Tako da, dao sam jedan primjer, a mogu da nastavim i dalje kroz različite organe uprave ili, evo, asfaltiraju ulicu kod vas, verujem da je cena sanacije ove Vlajkovićeve ulice mnogo veća nego što su stvarni troškovi. I možemo, na primjer, kod istraživačkih medija da vidimo različite primere koruptivnih radnji. To zaista prevazilazi mnoge razmere, a možemo da uđemo i u neke od najvećih afera vlade u prethodnom periodu. Tako da, reći ću da moja izjava o izvlačenju novca i uzimanju novca od građana Srbije nije paušalno, već poprilično utemeljeno. Dobro. Šta vi, gospodine Gajoviću, kažete i na ove tvrdnje i na pitanje o 25 ministarstava, dakle dosta novih, i kritike opozicije povodom toga? Za mene je mnogo manje bitnije pitanje koliko ministarstava ima. Meni je mnogo važnije kako će ta ministarstva pred izazovima kojima se nalazi Srbija da radi u buduće, kako će sredstva koju dobiju iz budžeta namenski da troše, i konačno, kako će ta vlada na kraju da izađe
iz čitavog niza problema koji već, da tako kažem, ova prethodna pomalo ostavlja. Ono što mi se čini da je potpuno izvesno, to je da će vlada sigurno u ovom trenutku, bar po imenima koje se pojavljuju u javnosti, ja mislim da vlada odavno nije ovako bila u ekspertskom, hajde da kažem, fazonu. Mislim da su ovi koji su predloženi, a vidimo to svakoga dana u novinama pre svega, mislim da je dobar izbor. Ja, do duše, lično mislim da je tu najveća u stvari snaga u samoj premijerci, koja za sobom ima dva mandata. Mislim da će to biti vlada kontinuiteta. Mislim da će to biti vlada koja će se apsolutno brinuti za sve probleme koju ovu zemlju sa svih strana, jel da, su suočene, kao i ona koja će biti. Jer nemojmo zaboraviti da nijedan problem kada je politika u pitanju ne može se gurnuti po tepih. On se mora ranije ili kasnije, jel da, uraditi. U tom nekom smislu, 25 ministarstava, meni se čini da je to sasvim dovoljno, da je vlada, bar po onome što, jel da, nešto znamo, nešto ne znamo još, vrlo malo ne znamo, imam utisak da dosta toga je poznato, da je odlično skockana, da ima dobrog vođu, da ima dobre saradnike, znači prvog potpredsednika vlade i potpredsednike vlade. I mislim da je to jedno iskustvo koje će doneti dobrobit Srbiji. S druge strane, u slučaju da bude nekih novih lica, a ja mislim da će ih biti, mislim da će to biti jedno dobro malo osveženje koje će apsolutno ovoj vladi dati jednu potpuno novu energiju. U jednom trenutku ste rekli 25 ministarstava, mislim da je to sasvim dovoljno, da je dovoljno. Niko nije postavio pitanje niti nedoumicu, ali da li je previše? To jesu, ne. I to je bilo mislim moje da pitanje. Nije, ne, mislim da nije previše, da ovo što se odvojilo, pa nekako imamo sada umjesto jednog, dva ministarstva, a naša opozicija smatra, aha, hoćemo da udomimo tog i tog da bi ipak bio deo vlade. Mislim da to ne stoji. Mislim da je to potreba. Jer ako pogledamo ministarstva koje su se odvojila, oni nije da nisu imali neki, da kažemo, kontakt sa onom, ajde da kažemo, maticom. Ali ovako izdvojeni, mislim da će mnogo efektnije da radi i mnogo, mnogo problema koji postoje, lakše će se rešavati. Ja lično imam puno poverenje u tu vladu, s jedne strane, a s druge strane, dve godine koliko će ona trajati do promene mandatara, bar je tako naznačeno, nije to previše dugo vreme, tako da se za dve godine može oceniti rad ove vlade, za koju ja mislim da je zaista vrlo kvalitetno napravljena. Dobro, gospodine Stojanoviću, nasmeli ste se u jednom trenutku kada je gospodin Gajović podsjetio na to da će dve godine vlada biti i ona jeste oročena. Na što vam to ukazuje i zbog čega je bio taj osmeh? Imam tri komentara, ali nekako zaboravili smo da će vlada traje dve godine, a po meni 99,9% sigurno će biti novih izbora, zato što su tada redovni lokalni izbori koji u Srbiji samostalno nisu održani od kad je usvojen novi zakon o lokalnoj samoupravi 2007. godine i to su radile sve vlasti uništavajući lokalnu demokratiju, spajajući sa nacionalnim izborima. Jedina smo zemlja ne samo u Evropi, nego čak i u regionu, u ovom našem postkomunističkom i tranzicionom, koja nema razdvojene izbore. Znači, jedna Bosna, o kojoj često posprdno govorimo o njihovoj politici i slično, oni čak imaju na dve godine razdvojene te izbore, tako da meni je žao što se partijski interesi stavljaju iznad državnih, lokalnih, od svih 145 opština na kojima će biti, u stvari u velikom većinu će biti izbori, ali i to je, ajde kažemo, verovatno nešto o čemu ćemo pričati narednih godinu i po dana. Ja imam nekoliko komentara, meni je žao, na primer, što nije usvojen amandman profesora Vladimira Obradovića, da imamo i 26. ministarstvo samo omladine. Sad opet se vraćam na mlade, bili su sa sportom i bili su u Zapećku, gotovo nevidljivi, sad su sa turizmom, što nema
nekakve preterane logike. Meni je žao, i zato sam i dao onaj komentar uvodni, da broj nije bitan. Zašto, na primjer, i to ministarstvo nije samostalno, da ministar nema nešto što mu je prioritetnije u odnosu na mlade, jer verujem da su mladi kategorija možda i najugroženije u ovoj zemlji. Drugi važan komentar koji imam, to je činjenica da mi od 15. februara nemamo vladu. Ja mislim da to vaši gledalci treba podsjetiti i verovatno se ni ne sećaju kad je zadnji put vlada bila u punom mandatu i sada će neko reći sve je u zakonskim okvirima. Jeste, ali je izuzetno neodgovorno. I ja ću iskoristiti argumentaciju narodnih poslanika koji su predložili ovaj zakon i argumentaciju, na primjer, narodnog poslanika Vladimira Đukanovića. On je rekao ovo će biti ratna vlada. Pa rat traje od februara, a vi ratnu vladu dobijamo 8 meseci kasnije. Pogledajte ali ne traje kod nas. Pogledajte koliko, ali ako on kaže da će to biti ratna vlada sa ogromnim problemima, šta ste radili 8 meseci, osim što ste pokazali neodgovornost? Obrazloženje hitnosti zakona, a to je inače par excellence primer neodgovornosti prema institucijama. Znači, mi, konstituisan je parlament 1. ili 2. augusta, ako se ne varam, vi sredinom augusta po hitnoj proceduri donosite zakon u ministarstvima uz obrazloženje, pazite sad, da se spreče štetne posledice koje mogu nastati trenutnom organizacijom državne uprave. Tako su oni naveli. Pa šta ste, gospodo, radili 8 meseci ili da ne kažem poslednje 2,5 meseca, kada sada je to toliko hitno. I imam komentar koji se tiče mandatarke. Znate, Ana Brnabić će ponovo biti mandatarka, iako je njen ministar prisuškivao, kako tvrdi Srpska napredna stranka, stranka i jednog i drugog, njen ministar je prisuškivao predsednika Republike. Njen ministar je saslušan povodom trgovine uticaja u slučaju Belivuk, najveće kriminalnog klana u zemlji. Njena državna sekretarka, Dijana Hrkalović, u kućnom pritvoru, optužena za trgovinu uticajem za pomaganje najvećem kriminalnom klanu u zemlji. Njihov službenik, koga je Nebojša Stefanović, koji mu je inače kum, imenovao na mesto zamenika načelnika službe za borbu protiv organizovanog kriminala, koji je takođe pomagao klanu Veljka Belivuka, je osuđen na 16 meseci zatvora. Izvinite, ali ja ne mogu da verujem takvoj premijerki koja je držala ljude. Pitanje je da li će taj ministar i dalje ostati u vladi? Po meni je to jedino suštinski važno pitanje. Ja jedva čekam nedelju. Dobro, ali šta mislite? Šta mislite? Ja se nadam da neće, ali činjenica da je on bio optužen za sve ovo, a i dalje je opstajao na poziciji ministra odbrane i još važnije sekretara Saveta za nacionalnu bezbednost. To je pozicija na koju inače imenuje i sa koje razrešava lično predsednik Republike. A koju će buduće voditi Ivica Dačić. I to mi je, na primjer, jako zanimljivo. Zašto tu poziciju Aleksandar Vučić sada daje koalicijom partneru, a ne nikom iz SNS-a? Da li je naučio lekciju da neko unutar stranke može malo da se razgoropadi i pokuša da pomisli da je jači od njega? I za mene je ključno pitanje da li će Nebojša Stefanović biti ministar. Ne mogu kažem ni da hoće, ni da neće, ali mislim, kako bi to poruka javnosti bila posle svega da on ponovo bude ministar? Poprilično sam siguran da neće dobiti ministarstva koje imaju obaveštajne agencije. Mislim da će sa toga da ga sklone, ali ne bih isključio to da on ostane ministar nekog, da kažem po znacima navoda, mnogo manje važnog ministarstva, ali ovde nije suštinski pitanje. Mislim, mi pričamo o tome da li će on biti ministar. Mislim, pogledajte u kakvoj zemlji živimo. To je čovek koga je vladajuća stranka i najbolje pozicionirani ljudi iz vladajuće stranke optužila za krivična dela koje donose maksimalnu kaznu zatvora. Prisluškivanje predsednika je manje više državni udar, za to se ide na robiju 40 godina. I mi se sad pitamo da li će taj čovek biti ministar. Samo da probam gledalcima da ukažem na to u kakvoj zemlji u stvari živimo. I za mene, opet kažem, mislim da u nedelju nećemo saznati sva imena. Aleksandar Vučić će nešto da izdiktira, da ćemo sačekati formalan ulazak kandidata za ministre, na primjer, u utorak, sredu, četvrtak, kad bude sednica Skupštine. Dobro, pričat ćemo nešto kasnije ja o imenima. Kažite, ne mogu da se složim sa Bobanom u jednoj stvari, jer je u dva ili tri navrata pomenuo reč neodgovornost. Ovde nije preč, pre svega, ni o kakvoj neodgovornosti, već o okolnostima koji su neplanirano bili prisutni u prethodnih 8 meseci. Ko je mogao da planira da će rat između Rusije i Ukrajine toliko dugo da traje? Ko je mogao da planira da će upravo taj rat da izazove moguću buduću energetsku krizu? I niz stvari koji su tu postojali, koji su bili prioritetniji nego formiranje vlade. Ratna vlada, pazite, to je, mislim da je gospodin Đukanović koji je
ovako jedan šarmantan tip, ja mislim da je to onako više alegorično rekao. Ja mislim da je ono što je najvažnije od svega, a to je da će vlada ipak u okviru zakonskog roka biti formirana. Meni je to, iskreno rečeno, kao legalisti veoma važno, s jedne strane, a s druge strane, mnogo ste kritički nastrojeni prema mandatorki Ani Brnabić. Naravno da je to vaše pravo, ali ja kao čovek koji sam imao prilike da sarađujem sa njom, ja o njoj moram da vam kažem da imam potpuno drugačije mišljenje od vašeg. Ovo što ste vi naveli, prisluškivanje, Hrkalović, Stefanović, ne znam ono ovo, šta se tu događalo i ono i ovo, čujte, kada bi samo znali kakav je posao državnog sekretara, ne samo ministra, a da ne govorimo premijeru. To je toliki dnevni, da tako kažemo, meni koji treba odraditi. Da pazite, tu teško da imate vi vremena da mnogo toga nešto utičete. Drugo, reč je o predsedniku bila. Znači, predsednik je taj koji bira, koji predlaže mandatorki da onog ili ovog i tako dalje. Verujte, ja lično mislim da mnogo toga, pre svega, nije otkriveno. To nije otkriveno. I ja ne bi bio spreman da zaključujem tako slobodno da je neko, jel da, loše radio, da ne zaslužuje, da ne znam ovo ili ovo. Meni se čini da je iz tih nekih kriza koji su potresale Srbiju ove godine, mislim da smo izašli, Srbija kao zemlja, mislim da je izašla časno, izašla je pošteno. Uostalom, to govore i svi rezultati. Ne ovi koji mi kažemo, mi smo postigli ono i ovo. Pogledajte samo Venecijansku komisiju koja je dala izuzetno velike izuzetno pozitivne signale Ministarstvu pravde i vladavini prava koja se polako ali sigurno u Srbiji stasava. U tom nekom smislu mi moramo da budemo svesni sve što smo preživjeli 90-ih. U prvom delu ovoga veka to su sve bili, da tako kažemo, poluzavršeni poslovi da bi ovaj od 2011. 12. jel da ti poslovi polako počeli da se sređuju. Ne može to preko noći, jer moje je i dalje da više puta merimo, a da jednom sečemo. Da, vi kada podsjećate da je vlada u tehničkom mandatu još od 15. februara, moramo isto i da kažemo da je vlada svakako radila u tehničkom mandatu, ali su aktivnosti bile sve... Mogu... To je onako. Ili mislite da... Postoji... Dobro, hajde onda da pričamo o tome šta se propustilo. Zakonski rok od 90 dana za formiranje vlade nakon što se konstituiše parlament i to ne služi za ovakve situacije. To služi kad je upitna vladajuća većina. Primjer, 2012. se nije znao ko će napravi većinu. 2008. je jedva napravljena sa 127 poslanika. Zato služi toliki rok. Ja sam siguran da smo i nas troje, a i svi koji nas gledaju u ovom trenutku, 3. aprila uveče znao i ko će formira vlast. SNS, SPS i nacionalne manjine. Partije nacionalnih manjina. Odgovoran državnik, po meni, i najmoćnija politička ličnost u ovoj zemlji, a to je predsednik Srpske napredne stranke, da je bio odgovoran i da je bio pravi državnik, 3. uveče bi pozvao Ivicu Dačića, Rasima Ljajića, malog iz SPP-a, sina od muftije Zukorovića, dogovorio vladu i resore, sačekao finalne rezultate izbora i tu je bilo toliko vremena da se razmišlja o kadrovima. Ko će, šta će i o broju ministarstava i o poslovima i o svemu. 1. avgusta se konstituiše Skupština, 3. 4. 10. da se formira vlada. Tehnička vlada obavlja tekuće poslove. Ja ću sad da kažem, vlada utvrđuje i vodi politiku. Glavni instrument utvrđivanja i vođenja politike je zakonodavna inicijativa. Podsjetit ću da je 99,% zakona u prethodnih 30 godina usvojeno na predlog vlade. Znači, vlada nije mogla koristi glavni instrument vođenja politike od 15. februara. Igrom slučaja simbolički na naš dan državnosti. To mene onda posebno nervira zašto smo ovoliko dugo čekali. I zato kažem izuzetna neodgovornost, jer vlada, na primjer, nije mogla da usvoji. Znači, vlada je 8 meseci, vlada na nivou podzakonskih akata. To nije baš normalno.
Znači, ovaj zakonski rok jeste legalno, ali je neodgovorno. I mogu to odgovorno tvrdim iz ovog razloga, što znači ni jedan jedini zakon nije ušao u skupštinsku proceduru, niti je vlada utvrđivala politiku. I to je jedna stvar, a druga stvar ovo, ja razumem da premijerka ima puno poslova. I da mora da se bavi od poljoprivrede do informisanja. Preko mladih, kulture, obrazovanja. Ali činjenica da su vaši ministri sarađivali sa najvećim kriminalnim klanom je... Može ona da bude sjajna za sve ostale resore, ali to znači da su državne strukture deo mafije. A sada govorite o množini, kada ste rekli vaši ministri. Pominje se, vidite, ako niste primetili do sad, ja ne koristim reči, na primer, istraživačkih novinara, istraživačkih medija, niti njihove podatke. Nisam se uopšte osvrnuo na ono što je Belivuk pričao u sudnici. Pričam samo o onim, ili što ljudi iz SNS-a sami govore, ili što ministri neki sami govore, ili ono što je pred tužilaštvom i sudovima. Da ne upadnemo u zamku sada, kao što smo, na primjer, u Skupštini slušali kako su poslanici opozicije glasnogovornici Belivuka. Ne, ja sam ovde glasnogovornik tužilaštva i sudova, koji su osudili državnog službenika koga je postavio Nebojša Stefanović, koji sude državnoj sekretarki Dijani Hrkalović. Verujem i partijskom sudu SNS-a koji je smenio Nebojšu Stefanovića sa partijskih funkcija, ali ga ostavio na državnim. I postavljam pitanje opet, kakva smo mi to država kada je ta država u sprezi sa mafijom? Gospodine Davidić, evo da čujemo. Pitanje svih pitanja. Znači, pitanje koliki je budžet za nauku, na primjer, meni je to važno, i koliki je budžet za mlade, to mi je važno. Ali kad znam da su delovi državne strukture mafija, povezano sa partijom, ja se pitam opet u kakvoj to zemlji živi. Ja ne mogu da se složim ponovo, naravno. Ja mogu da se složim da postoji neodgovorna izvršna vlast u nekim delovima. Ali da je predsednik neodgovoran, prvo moram da vas podsetim, ne formira on vladu, već vladu predlaže i formira premijerka. Znači, u ovom slučaju premijer, mandator, to je jedna stvar. Da li mislite druga stvar, da mandatorka napisala jedno ime? Moram da vas podsjetim. A mislite da nije, zašto vi toliko da, tvrdite da nije? Na sastav i formiranje vlade utiču ne naša volja i naša želja i mi smo svi želeli da to bude poslije 3 dana. Odmah da se razumemo. Geopolitička situacija apsolutno nije dozvoljavala da se vlada formira. Bez obzira što vama nekako to izgleda prosto. Vučić i Dačić se sastanu, dogovore i ajde. Pa evo sad su na pivu i uz kafu manje više dogovorili sam 8 meseci kasnije. Ja moram kasnije da kažem da to nije tako, da je sastav vlade jedan pre svega ozbiljan posao koji ne može tako da se uradi uz kafu ili bilo šta, da je to čin izuzetno visoke politike, a ono sa čime sam malo pre završio moj deo sesije, da se mnogo puta meri, a jednom seče. Pa ne možete vi tek tako da sastavite vladu. Tu su potrebne konsultacije, tu su potrebne procene, tu ima jako puno stvari. Uz tekuće stvari koje postoje i koje ne mogu da čekaju. Pogledajte samo koliko je premijerka i predsednik koliko su putovali po svetu i pravili te neke diplomatske razgovore i diplomatske odnose i diplomatske mostove. Pazite, to nije za jedan dan. A pritom se ima u vidu da postoji rok kada vlada mora da dođe. Prema tome, ja nikako ne mogu da se složim da je to neodgovornost što mi do danas nemamo vladu. Tu su bili razni neki, da tako kažemo, primeri. Eto, Slovenci su posle 15 dana ili 20. Ali čekajte, Slovenija je u drugoj jednoj poziciji. Dozvolite, kao član Evropske unije i na jednom drugom potpuno ekonomskom nivou. Treće, ovo što ste rekli za Anu Brnabić i mafiju, da li je ovako, pa ona nije to me podsjeća na jednog opozicionog novinara koji je meni prebacio. Kaže, po vašem mandatu su zapalili garažu onom tamo, ne mogu da se setim, onom... Iz Grodske. Da, u Grodskoj. Pa čekajte, kakve ja veze imam
sa paljenjem garaže čoveku u Grockoj. Nemam apsolutno nikakve. Ja sam to saznao iz medija kao što su svi saznali. Tako da, u tom nekom smislu, ja nisam za, da to kažemo, da, za odgovornost da se ne poštuje. Ja mislim da svako mora biti odgovoran u okviru svog neke nadležnosti. Pre svega nadležnosti. Naravno da je situacija koju vi pominjete i koju ja ne negiram, da postoji spona između mafije i dela nekog, da tako kažemo, establishmenta vladajuće stranke, ali to je, da vam kažem, u svakom kukuruzu ima kukolja. I oni se, kao što vidite, ja mislim da predsjednik i premijerka i taj ceo tim oko njih lagano, ali sigurno, odbacuju te ljude. Pogledajte samo od 2012. do danas koliko je ljudi bilo isključeno iz partije, minimizirano i tako dalje i tako dalje. Tako da ne mogu da se složim da se ništa ne događa. Ovi istraživački novinari, ja njih jako poštujem. Ja odmah da se razumem. Ja njih jako poštujem, jer oni koliko god da imaju, da tako kažemo, nekih problema sa činjenicama, sa zakonom i tako dalje i tako dalje, nešto natuknu i daju neku, da tako kažemo, smernicu za neki događaj. I ja u tom smislu mislim da su nam istraživački novinari i novine, i uopšte mediji istraživački, jako potrebno, jer oni iniciraju da tužilaštvo ili drugi državni organi tim povodom preduzmu neke stvari. I to mislim da je sasvim u redu. A ovo, na kraju, samo da sa tim završim, ova priča nije završena o kojoj vi pričate. To je priča koju čeka nova vlada. Koja će mora, jer ja kažem, nijedan problem, ako hoćemo da budemo ozbiljna država, ne sme se staviti pod tepih. Mora se do kraja, jako javno, eksplicitno javno, se oglasiti da je to tako i tako, da je taj i taj to uradio i tako dalje. Vidjet ćemo kako je. Ja imam zaista poverenja u državu da ona će to na kraju da ispliva iz tih problema i da će nam dati odgovore na mnoga pitanja koje u ovom trenutku nemamo. Ako mogu samo da dodam u vezi sa Belivukovim klanom. Mislim, Nebojša Stefanović je jedno 20 godina jedan od najbližih saradnika predsednika države i predsednika Srpske napredne stranke. Mislim, i tu treba da se postavi nekakva vrsta odgovornosti. I Belivukov klan, ono što znamo, je da je, na primjer, obezbeđivao neformalnu inauguraciju predsednika. To niko ne postavlja pitanja, to ne možete čujete u svim medijima. Šta je Belivukov klan sprečavao da se peva na stadionu fudbalskog kluba Partizan? Pogrdne reči predsedniku Republike. Znači, nije samo na nivou Nebojše Stefanovića, već to može vrlo lagano da ode i na nivo najmoćnijeg čoveka u ovoj zemlji. I to je za mene najvažnija stvar u ovom trenutku i jedva čekam da vidim šta će biti sa Nebojšom Stefanovićem. Ja moram da vam priznam da sam bio na inauguraciji, onoj prvoj, gde se, ja odmah vam kažem, sam primetio samo obezbeđenje državno. Te o kojima vi kažete, moram da priznam da ih nisam primetio. Možda su bili, možda nisu. Maltretirali su novinare neke, ali fotografije. Ali da su bili državni organi, bezbednjaci na inauguraciji, to je potpuno tačno i ja u to mogu da se zakunem. To je potpuno druga stvar i treba da bude i mora da bude. Da, naravno. Kome će se reći hvala i doviđenja od postojećih ministara u vladi Srbije? Pomenuli ste svakako Nebojšu Stefanovića, rekli ste da očekujete, ja očekujem da biste želeli da on više ne bude u vladi. Želeo za ovo društvo. Ja sam čak i rekao više puta da se osjećam bezbednije od kad znam da će Ivica Dačić biti koordinator službi svih. Da, baš ste bili u sjanju tada kada ste i to uvek ponavljam. Mislim da Aleksandar Vulin ne bi smeo više da bude ministar zbog raznoraznih stvari, da ne nabrajam sada. Biće mi jako zanimljivo da li će Zorana Mihajlović ostati. Meni je posebno zanimljiva opet izjava poslanika Vladimira Đukanovića da je Zorana Mihajlović američki čovek. Znate, tu Vladimir Đukanović izjavi nešto bez da logički promisli o sadržaju te rečenice. Jel to znači da je u vladama Srpske napredne stranke 10 godina sedi američki čovjek? Ja kad sam čuo njega, ja sam bukvalno bio čovječe, da li si ti čuo šta si upravo izjavio? Odnosno, govoriš da vladu koju formira SNS, da na nju u stvari utiču Amerikanci, preko Zorane Mihajlovića. To mi je jako zanimljivo, te njihove
međusobni sukobi. Oni su očigledno i na ličnom, ali i na nekom simboličkom nivou zapad-istok. Biće verovatno zanimljivo... Da li mislite da će, evo, pomenuli ste Zoranu Mihajlović, da li mislite da će biti član vlade ili neće? Mislim da će ostati. Ja čak ne mislim da ona tipa radi... To jest, mislim da za nijansu više od drugih ministara čak ima stručnosti u onome što radi. Neću mnogo da je kritikujem za posao koji je obavljala, ali, na primjer, i ona je dozvolila da mi sada strahujemo da li će biti struje, zato što je njena stranka, Srpska napredna stranka, postavila izvesnog Grčića bez dana menadžerskog i iskustva u energetici na mesto direktora Elektroprivrede Srbije, koji je dozvolio da se dese dve havarije zbog kojih mi danas ne zarađujemo na struji, nego ćemo da ju uvozimo i pitanje je da li ćemo imati od koga da ju uvezemo. I tu bi trebalo negde postoji njena odgovornost. Od drugih ljudi, meni je, na primjer, drago što Vanja Udovičić više neće biti ministar mladih, zbog niza razloga. Jako mi je zanimljiva ona inicijativa lično Branislava Nedimovića da ne želi više da bude ministar. Ja mislim da ni on više ne želi da učestvuje u raznoraznim stvarima i da drži makar malo do sebe, pa da je rekao ne bih ja u vladu ako mogu da radim nešto drugo. I volio bih da vidim mnogo više takvih ljudi. Jer to je potpuno časno i realno reći ili pod jedan, ljudi, ja sam dao sve što sam mogao u ovoj zemlji, prosto ne mogu više time da se bavim. Ili sa druge strane, ja ne želim da budem deo nečega gde ne vidim da mogu da doprinesem. Ili možda treća, još ispravnija stvar, kao, ljudi, ja ne znam time da se bavim. Meni su fascinantni likovi, poput, na primjer, Aleksandra Vulina, koji je bio ministar ili direktor kancelarije tada za Kosovo i Metohiju, pa ministar rada i zapošljavanja, pa ministar odbrane, pa ministar policije. A nikad u životu nije radio ništa što ima veze ni sa jednim od te četiri stvari. Znate, ja verujem da niko ni od nas, ni od gledalaca, ko nema nikakve veze sa energetikom i sada ga pozovu da bude ministar energetike, pa valjda imate malo dostojanstva, kažete, ja to ne znam. Šta ću ja tu? I verujem da će i sada biti mnogo tumbanja, mnogo promena ministarstava. Znate, meni je primjer, koliko god ja imao, na primjer, loše mišljenje o Jadranki Joksimović, na primjer. Ali to je žena koja je diplomirala međunarodne odnose, koja se bavila evropskim integracijama i da, ona treba bude ministarka za evropske integracije. A onda pročitam da će možda ona bude ministarka zaštite životne sredine. Pa nađite nekoga ko se u životu... Ja sam protiv ekspertskih vlada, da se razumemo. Ne smatram da stručnjaci treba da vode ljudi koji imaju političku odgovornost, ali koji su makar malo se bavili nečim u životu. A mislim, Silvija, da biste vi sad prihvatili da budete ministarka poljoprivrede. Verujem da nemate iskustva u tome. Sigurno ne bih. Znači, ali sada je pitanje sledeće. Tu nekakvu vezu između resora koji dobijate, da ste makar u životu nekad imali dodirnih tačaka sa tim. Ja znam, naravno, veliki značaj državnih sekretara i pomoćnika. Ali pretpostavljam da bi i tom Aleksandru Vulinu, on je pravnik, ako se ne varam, pa da je možda vodio ministarstvo pravde, bi mu to bilo lakše. Makar je tu. A ne da uči o odbrani, o policiji, o socijalnom radu i zapošljavanju, ili o Kosovu. Evo, taman smo nekoliko imena pomenuli, možemo da napravimo analizu baš tih imena, ali moram da kažem jednu stvar. Proći kroz sve resore postojeće vlade i one buduće, makar o tome šta se govori. Šta moram nešto da kažem. Boban govori o ljudima, ministrima, bivšim ili sadašnjim ili budućim, a ne znam da li ih lično poznajete. Ja sam imao, da tako kažemo, to zadovoljstvo da ih sve upoznam. I mogu vam reći samo jednu stvar. Gospodin Aleksandar Vulin je jako ozbiljan političar. Jako je ozbiljan lik u toj vladi bio. Mogu vam reći da sam ja sa njim, izuzetno kao državni sekretar kulture i informisanja, jako dobro sarađivao. Da je potpuno shvatao moje neke zahteve. Drugo, rekli ste malo pre za Zoranu Mihajlović da je ona američki čovjek. Pa bila je ona je, to imam utisak i da ne krije. U tom nekom smislu. Ali mislim da je ona, recimo, kao ministar građevine imala svoj dobar učinak u radu one vlade kada je to bila. Ima, da ne bude da se ni sa čim ne slažem sa vama. Dobro je da je, kako se zove, slažem se sa vama da bi omladina trebala da ima svoj resurs. Da ima svoje ministarstvo, jer omladina je nekako,
Slično dijaspori, malo nekako skrajnuta, ali nam je interesantna kad dođu izbori. E, tad nam je i omladina i dijaspora. Mislim da su to dva segmenta kojima mora da se posveti pažnja. Zapamtite. I ja lično mislim da će upravo ova vlada, koja ne kažem da je ekspertska, ali mislim da je dobra, da će biti sastavljena od iskusnih, znači ljudi koji znaju svoj posao i koji su vrlo odgovorni. Ja ne bih mogao da pomislim da neko prihvati neki posao, a da nije ne ekspert, ali da bar malo nešto poznaje. To je jedna stvar. Druga stvar, nemate iskustva sa ministarstvom. Ministarstvo je u stvari postavljanje, ministar je u stvari čovek, osoba koja postavlja organizaciju i on oko sebe okuplja te eksperte, te znalce i tako dalje i tako, da tako kažemo, nastupa i na taj način nekako deluje. Ja neko ko je, ne znam, pravnik, zašto bi bio ministar pravde za gospođu Joksimović se potpuno slažem. Ona i ja smo takođe jako, jako dobro sarađivali. Mislim da je ona možda trebalo da ostane na toj poziciji. Ali to ćemo tek videti, zato što se i dalje ne... Što je njena položaj ministra za evrointegracije vrlo složena. Mnoge stvari ne zavise od nje. Otvaranje ili već ne znam, to je sve zavisi tamo od nekoga iz Evropske unije, da li će da se otvori neko poglavlje ili neće. Nije to njeno. Tako je, ali je upućena u proces. Ja znam da ona bila najsrećnija kada se otvori neko poglavlje. I ona je jako, po meni, dobar ministar. Ja ne znam da li će, recimo, na primer, biti mesto u novoj vladi za Nenada Popović, koji je bio jedna dobra spona između Srbije, vlade i Ruske federacije. Vrlo važna spona u ovom trenutku. Ne vidim ga nigde, ni u jednoj od ovih, ajde da kažemo, podela u medijima. Ali to je, recimo, pitanje jedno koje bih ja, na primer, da sada ovde umjesto vas sedi gospođa Ana Brnabić, ja bih joj to postavio. Jer on je imao jedan dobar učinak u ovih prethodnih 6 godina. Evo da čujemo da gospodina Sandića, evo dodat ćete to što ste hteli, zapamtite, ali da čujem i od vas, da li imate određenu pozitivnu ocenu za nekog od ovih članova vlade postojeće i da ne ispadne sada da nekako subjektivno ili samo tako paušalno sasvim negativno ocenjujete, da li imate nešto da kažete što bi bio plus za rad prethodne vlade? To me je zateklo pitanje pre nekoliko dana na jednom drugom mediju i onda kad sam došao kući, sam kucao afera pa različite ministarstva i pronašao sam ona manje vidljiva ministarstva, na primer Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija u prethodnom delu nije se pojavila nikakva ozbiljnija afera i neka, na primer, Ministarstvo za populacionu politiku i za brigu o selu, čak mogu i onu akciju sa kupovinom kuća, odnosno pomoću kupovini kuća, da pohvalim. Na selu za mlade bračne parove to mogu da pohvalim. Mogu da pohvalim elemente populacione politike, pomoć za kupovinu prvog stana, pomoć majkama sa više od troje dece. To su sve stvari koje mogu da pohvalim. Ali od ovih glavnih ključnih ministarstava to je sve uvijano u afere i ozbiljne ili koruptivne priče ili, da kažemo, one organizovano sa kriminalnim klanovima. I reći ću samo jednu stvar o Aleksandru Vulinu. Njegovo ponašanje, na primer, na onoj konferenciji novogodišnjoj predsednika, gde je izgubljen, gde, da ne pominjem opet kako izgleda, po meni nedostojno jednog ministra, a reći ću samo da je Aleksandar Vulin išao da se slika... Sada zvuči kao da listamo ovako neki Twitter i gledamo neke komentare ljudi sa društvenih mreža. Konferencija na kojoj on kao da gleda zmajeve i kao da prosto nije pri čistoj svesti u tom trenutku na konferenciji predsednika Republike. Ali mnogo važnija stvar, činjenica da je on posećivao i obilazio najveću plantažu marihuane u ovoj zemlji, Jovanjica, to smo svi videli slike, u onom čak Super Mario delu.
po meni, ja da sam ministar i da me uhvate u tome, ja bih automatski podneo ostavku. Ali ima nešto pozitivno kod Aleksandra Vulina kod vas? Boga mi ništa. Kod Aleksandra Vulina apsolutno ništa. Ja bih zaista, mogao po ja pozitivnim stvarima o njemu da pričam do izjutra. I moram to je jedna stvar. Druga stvar je, na primjer, dotakli smo se mladih, pa moram jednu stvar da kažem, na primjer, odgovornosti premijerke, ali i nadležnog ministra. Znate, onih 100 evra za mlade, a mladi će dobiti sad ponovo i po 5000 dinara. Tako je. To sve zajedno košta, znači ono što je dato već i što će biti dato do kraja godine, oko 250 miliona evra. Budžet za omladinu, u sektoru za omladinu, Ministarstva omladine i sporta na godišnjem nivou je 4 miliona evra. Postavljate pitanje da li će imati dovoljno budžeta za... Ne. Znači, vi na sistemskom nivou godišnje dajete 4 miliona evra za omladinu, a ovo što treba da služi, ja neću kažem kupovinu glasova, ali za potencijalnu kao kupovinu mladih gde bacate taj novac iz helikoptera, dajete 250 miliona evra, ili izračunajmo koliko godišnjih budžeta je na tu kratkoročnu meru, koju je inače najavio predsednik Republike koji nema nikakva ovlašćenja što se toga tiče, a Ana Brnabić kao mandatarka potpisala tu odluku, odnosno preuzela odgovornost za to. Ja smatram da je to izuzetno, izuzetno neodgovorno. I zaboravio sam treći komentar od malo pre, ali setit ću se u nekom trenutku. Ja sam, na primjer, upoznao neke ministre na nekim događajima, to je ono kad ste me pitali da li ih znam. Ja razumem, iz pozicije državnog sekretara vi imate potpuno drugačiji odnos. Ja pričam iz pozicije građana. Ja mislim da građani od velikog broja ministarstava nemaju kvalitetne politike, a to je ono što je najvažnije. Na primjer, ne možemo ni da imamo kvalitetne politike od 15. februara, pošto se niko nije setio da formira vladu i da ne bude da samo kritikujem. Državni program, vladin program, moja prva plata, odlična stvar. Da ne bude da sam od onih ljudi koji samo kritikuju, jedna sjajna prilika da se mladi uvedu na tržište rada. Mnogi su kritikovali da su niske zarade, da nema zdravstveno osiguranje, ali u odnosu šta je bilo pre, fenomenalan program i želim mnogo više da pričamo o takvim dobrim stvarima, ali problem je što se oni mogu izbrojati na prste jedne ruke, a ja ću prvi pohvaliti apsolutno sve kao što sam pohvalio... Takvih dobrih stvari ima jako puno je bilo u prethodnom periodu, bar u periodu kada sam ja bio ovaj deo vlade, ali nekako ne znam zašto je uvrženo da sve što je dobro je malo ili u štampi na dnu novina ili tako sakriveno, a ono što ne valja, eventualno ne valja, to se gura na naslovnu stranu, to su veliki naslovi, to je tome. Jer kada bi se obrnulo stvari, onda bi shvatili da stvari ne stoje tako loše kao što se možda baš vama, Bobane, čini u tom periodu. A da li hoćete, gospodine Gajiću, da prokomentarišete i to što je, evo, gospodin Stojanović je rekao u jednom trenutku da je pomoć mladima koja je bila i koja će ponovo biti, dakle, od 5000 dinara, da je i to vrsta, izrazili ste se, kupovina glasova. Tako ja, ste rekli. Time, kako i u trenutku i kada ste izbori prošli? Znate šta, to je pre svega... I da li svega, mislite da zaista neko hoće da glasa za SNS ili bilo koju drugu stranku na vlasti, ako im se sada da 100 eura kroz pomoć države ili 5000 dinara? Bacanje para u bunar. Tad je bilo zanimljivo što je to bilo pred izbore. Ok, isplaćeno i kasnije. Pa, boga mi, možda imamo izbore u Beogradu za nekoliko meseci, tako da ne bih ostavio. Ali čak ne govorim to kritikujući političko ponašanje, nego odluku samu, politiku. Da vi bacite, to je bacanje u bunar 250 miliona evra. Sad pokušam da izračunam podeljeno na 4, to je, na primjer, 60 godišnjih budžeta. A šta pričamo mislite da onaj koji je dobio tip 100 eura, ne, a da je mlad, da, ste ovih da li bi se složio sa time da je taj novac bacanje u bunar? Verujem da je ljudima to iznačilo. Sad da sasvim nevažno da li je to politička odluka. Ja sam malo stariji od 30 godina pa nisam dobio. Ja verujem da je tim ljudima to značilo, ali ne govorim... I sigurno se ne bi složili sa time da je to jednako bacanje. Ako bi promislili državni interes, verujte mi da bi se svaka od 1.100.000 mladih osoba saglasila sa mnom i zamislite da je tih 250 miliona uloženo u ovaj program Moja prva plata. Mnogo bolji efekti na nivou politika, mnogo bolje uključivanje mladih u tržište, znači treba razmišljati strateški, državno, da te politike daju nekakve pozitivne ishode po građane, a ne da lepo zvuči. Jer to, Moja prva plata će čuti 30.000 mladih koji su se zaposlili, a 100 evra ili 5.000 za mlade, to će čuti svi. I setio sam se onog trećeg komentara. Problem sa ocenjivanjem ministarstava ovde je, iz moje perspektive, je što ja znam da je vlast u Srbiji
nedemokratska. Mi nismo, Srbija nije demokratija. Već neki period sa srozavanjem one minimalne izborne demokratije krenuo još 2010. 11. 12. nastavljeno i kad nemate tu polaznu pretpostavku da je vlada demokratska, pritom meni su, na primjer, važne tri stvari, da je vlada demokratska, da je slobodarska, da poštuje slobode građana i da je patriotska, i kad znam da sve te tri stvari u jednoj vladi ne postoje, znate, meni je jako teško, ja procenjujem politike posebnih ministarstva, ali, opet kažem, neke sam pohvalio za koje zaista mislim da daju neke rezultate. Imamo 10 minuta do kraja da govorimo sada o novim imenima, ali izvolite. Da, ali pazite, ovde postoje malo neke rečenice koje, kao da ih čitam ili pratim od nekog opozicionara. Kaže, sada se podilazi mladima sa 5000 dinara, što je možda je mogao taj novac i drugačije da se iskoristi, ali s druge strane, nemamo izbore da bi sada mladi bili podmetnuti. Da li ćete isto tako misliti i o povećanju penzija 1. novembra i 1. januara? Ajmo da podmetimo ove penzionere da glasaju za nas, pa ćemo da im povećamo penzije. Ne, zbog toga se i mislim da i mladima se ne daje par ovaj novac da bi oni bili naklonjeni vladajućoj partiji, već pre svega zbog ekonomske situacije svakoga od nas. Penzioneri su ugroženi, dozvolit ćete, ako pogledate cene po samoposlugama i ostalo, pa normalno da penzije rastu sa rastom životnog standarda. I tu nema, a nemamo izbore sad skoro, jel? Prema tome, tu baš niste, tu ste malo kontradiktorni u tom delu. Ne, penzije su sistemska briga, između ostalog, zaslužene su ljudi upoćivali. Ne, to mi deluje da sve što uradi vlast, odmah se to kritikuje, ali nikad još nisam čuo da kritika zamenjuje, kad se nešto dobro uradi, da se kaže dobro je ovo. Ovo je svaka čast. Hvalio Vi ste sam. Jedno par puta ovde zaista rekli neke stvari koje su dobre. Ja bih, ali za ovih 250 miliona evra, ja bih smislio 100 boljih načina da se potreši. Ja sam jako pozitivan i veliki sam optimista u smislu da period koji dolazi, ja ne lakiram i ne želim da lakiram stvarnost, ni malo. Ali takođe, na svako pitanje, da li su vlade dobro radile? Ja kažem, dobro su radile, ali da li su mogle bolje? Mogli su, jer lično mislim da sve može bolje. Da li je ova vlada buduća će dobro raditi? Dobro će ali raditi. Ali nemojte da mi prođe emisija, imam još 5-6 minuta do kraja, hoćemo da pričamo još o imenima. Nije fenomenalan, ali je dobar. I u tom nekom smislu je dobro očekivati da može sve i bolje. Tako da i članovi vlade, ministri, možda je mogu da bude bolji raspored. To sigurno, sve uvek može bolje. Da, prokomentarišemo sada malo još i te natpise u medijima kada je reč o novim starim ministrima, to jest novim pozicijama. Govori se da bi lider socijalista Ivica Dačić mogao da bude u Ministarstvu spoljnih poslova. Čak se pominje i Marko Đurić za tu poziciju. Postoje, navodi da će SPS dobiti 4 nova resora. Govori se o tome da bi u vladu mogao da uđe i Đorđe Milićević. Pominje se i Rade Basta ispred Jedinstvene Srbije, čak za Ministarstvo poljoprivrede. Šta kažete o tome i da li mislite da se i dalje stvarno ono ne zna? Pošto razgovarajući sa ljudima ipak kažu da su samo ovo jedne nekakva spekulacije, a da do trenutka dok se sve to ne dogovori u okviru stranaka i sa mandatarkom, ništa nije zakucano. Pa meni se, pazite, ono što znamo u ovome trenutku sigurno, ja mislim da te kvote, koliko će zauzimati kvota ministarskih mesta SPS, a koliko SNS i koliko eventualno neko iz drugih, još uvek nismo načisto. Pretpostavljamo, malo kalkulišemo, balansiramo i tako dalje i tako dalje. U tom nekom smislu biće interesantno sutrašnja odluka glavnog odbora Srpske napredne stranke koliko će resursa imati Srpska SPS. I to je, mislim, sve zavisi od toga. Ako ima 4, onda ima šanse za još nekoga i tako dalje i tako dalje. Lično mislim da Socijalistička partija Srbije ima dobre kadrove
i da, naravno, kandiduje za ministre, odnosno za sastav vlade, svoje najbolje ljude. Evo, za par minuta... Mislim da to mislim da nije sporno. Kandidata ima i stranka gospodina Rasima Ljajića, za koga sam ja lično mislio da će biti u vladi, ali on i dalje mislim da odbija to. I da vam kažem, odmah Nedimović nije istupio zbog toga što ne može u tom grotlu da se snađe ili da ne može da gleda šurovanje sa mafijom. On je potpuno iz drugih razloga koje ja znam, a neću da otkrijem, jer sam pre nekoliko dana se video na jednoj promociji književnoj sa njim. To apsolutno takođe ne stoji. Iako lično mislim da je on bio odličan ministar privrede i poljoprivrede. Da. Molim vas samo, pošto imamo još jedan minut, da čujemo samo i ovde šta mislite o novim... Moguće je da SPS još nekoga iz svojih redova da. Mislim da će biti promena. Mislim da gospodin Zlatibor Lončar neće više biti ministar zdravlja. Meni je žao jer mislim da je on jedan izuzetno težak period ima za sobom i da se umorio i da je sam na neki način tražio od stranke da ga oslobodi dalje tih, da se vrati u urgentni centar, na čelu urgentnog centra. Vidjet ćemo ko će tu da dođe, da li će tu biti Dana Grujičić ili neko drugi, ili možda gospođa Kisić, tu su neke dileme, naravno. Posle sutrašnjeg dana ćemo ipak mnogo više znati. Da. Molim vas, još samo vi, gospodine Stanoviću, jedan minut. Ja siguran da niko ne zna da će biti ministar osim Malog, Vučevića i Ivice Dačića, ali vidjet ćemo na kojim pozicijama. Meni je od ovih pojedinačnih imena mnogo važnije ko će biti na takozvanim pozicijama ministara za nerviranje javnosti. To će verovatno biti Goran Vesić i ko će zameniti Gordanu Čomić. Mislim, zašto je ta žena postala... Nju ste ranije nazivali da je ministar za nerviranje javnosti. Tako je, ko će biti da li će ostati eventualno opet ministar za nerviranje javnosti, Tomislav Momirović, jer šta čoveka kandiduje za građevinarstvo i infrastrukturu osim činjenice da je na Twitteru nervirao javnosti, verujte mi, meni je žao što... Meni je žao što Što živim u zemlji u kojoj predsednik najveće stranke, pošto je on taj koji će napisati spisak, Aleksandar Vučić, i po tom osnovu bira ministar. Mislim, Gordana Čomić je bila na drugoj izbornoj listi. Znači, nijedna stranka nije prešla 1%. Morali su da vrate novac u budžet. Hvala vam. Ali zato što je prešla iz DS-a i kao pristala da bude u tom UDS-u, ceo Twitter ju je popljuvao, čitava opozicijona javnost. Stavit ću je za ministar koji nerviram javnost. Mislite da neće biti u ovoj vladi on? Nadam se da neće. Dobro. Tako i Tomislav Momirović koji je nervirao ljude na društvenim mrežama. Ajde da ga stavim da bude ministar i da ih tek iznervira. I meni je žao što živim u takvoj zemlji. Zaista mi je žao. Meni nije žao u zemlji u kojoj živim, naprotiv. Ja je volim najviše ja na svetu. Ja lično vidim veliku perspektivu u njoj s jedne strane. Drugo, mislim da nije lepo za nikoga reći da je on ministar za nerviranje. Ali mislim da ćemo već moći dosta toga da saznamo i da ocenimo već posle nove godine, jer će to biti nekih možda dva meseca. A već sledeće nedelje ćemo imati vladu. Ili tri. Posle novu vladu ćemo moći da ocenjujemo njeko vladu. A to ćemo i raditi. Hvala vam najlepše što ste odvojili vreme za ovu analizu. Hvala i vama. Poštovani gledalci, hvala vam na vremenu. Pratili ste Usijanje. Želim vam prijatno večer.